Serbia koju volim. Ja sam Bumber, Radmilo Bumber. Turizmom i gastronomijom se bavim od prošlog veka. Znači, dva veka sam u turizmu i gastronomiji. I zato pripremamo sjajnu emisiju Gore dole po Balkanu, Srbija koju volim. Gledajte nas i uživajte sa nama. Dobrodošli u 655. epizodu turističko-gastronomske emisije Gore dole po Balkanu, Srbija koju volim. Skoro da smo se već navikli na letnje vreme. Počeli smo da pravimo planove kuda ćemo da odemo za vreme prvomajskih praznika i Uskrsa. U turističkim vestima ćemo vam dati predloge, a gledat ćete još. Istorija gastronomije. Da li ste znali kad je u Beograd stigao prvi automobil? Kako to mi radimo? Najlepša tvrđava na Dunavu. Nastavak. Turističke vesti. Kuda ćemo na prvomajski uranak i Uskrs? Idemo na sajam turizma u Biograd na moru. Održana skupština Horesa. Sajam turizma na Kubi. Kuvamo za vas. Baka Micina ide da svetine beogradske lignje na krompiru kao ispod sača. Gost emisije svetski priznati modni frizer gospodin Igor Vasiljuk. Srbija koju volim. Iz nedelje u nedelju zajedno se prisjećamo istorije gastronomije i to ne samo naše nego i celog regiona. A oduvek se kulinarstvo smatralo umetnošću i zato je možda kralj Milan Obrenović na svoj dvor dovodio francuskog kuvara koji je pravio vrhunska jela i još u ono vreme pravio specijalitete od domaćih tartufa. Nadaleko poznati putopisac i istraživač von Taube oko 1770. godine krstario je austrijsko-turskom granicom i zapisao da su ovdašnji tartufi ravni pijemonskim. Danas su tartufi s ovih prostora na visokoj ceni u Evropi, ali nedovoljno poznati i priznati kod nas. Malo kafana može se pohvaliti da u jelima od tartufa koje imaju na jelovnicima ime naseckanog ili naribanog našeg domaćeg, jako mirisnog belog ili crnog tartufa. Nadamo se da će se uskoro napraviti neki red na tržištu i da će domaći tartuf zauzeti svoje pravo mesto ne samo na ovdašnjem, nego i na svetskom tržištu. Naš sveži tartuf već se izvozi u Ameriku i Aziju. Jedno podsjećanje, mala regija kakva je Istra ima skoro 900 registrovanih tartufara. Srbija koju volim. Da li ste znali kad je u Beograd stigao prvi automobil? 3. aprila 1903. godine na beogradske ulice stigao je prvi automobil marke Nestelsdorf. Kupio ga je trgovac i rezervni oficir Božo Radulović. Radoznali sugrađani okupili su se da vide ovo varoško čudo. Pola radoznalih varošana se razbežalo kad je specijalni vozač iz fabrike upalio automobil i kad su iz njega počeli da kuljaju dim i vatra. Prva beogradska maršruta bila je od železničke stanice pa uzbrdo Nemanjinom ulicom. Kako su zapisali hroničari tog vremena, ubrzo se kroz grad pronela vest da Beogradom ide neka aždaja koja bljuje vatru. Srbija koju volim. Kako to mi radimo? Najlepša tvrđava na Dunavu, nastavak.
U prošloj epizodi započeli smo priču sa bedema najlepše tvrđave na Dunavu. Bili smo na dan kad je obeležena petogodišnjica rada otkako je posle renoviranja počela zvanična poseta tvrđavi. Imali smo priliku da čujemo kratak raport direktorke Golubačke tvrđave, gospođe Iskre Maksimović. Skoro 800.000 turista protutnjalo je tvrđavom za to vreme. Da smo zaradili i samo 1 evro po posetiocu, značilo bi da je naša država zaradila minimum 800.000 evra. Jedno veliko bravo za gospođu Maksimović i njene vredne saradnike. Na tvrđavi su uživali i naši iseljenici iz daleke Amerike. Dolaze nakratko svake godine u Srbiju da upiju pozitivnu energiju i uživaju putujući po našoj zemlji. Iskoristili smo priliku da nam u lepom ambijentu Golubačke tvrđave prenesu svoje utiske. Moje ime je Igor Vasiljuk. Poslednji put pre ovoga ja sam bio ovde u 6. razredu osnovne škole. Ništa, u zaključku ću vidimo. Da, da, da. Promene su ogromne. Tvrđava je prelepa, utisci su prelepi. I ne bi imao šta više da kažem nego dođite i vidite sami. Mihajlo Vasiljuk, ovde sam iz Bostona od Amerike. Prvi put vidim ovo. I iskreno da kažem, specijalno je, drugačije, nisam nikada ovo video pre toga. Ja nemam više reći da kažem, što nemam pojma. Odlazimo sa mesta gde počinje da teče deo najužeg i najdubljeg dela Dunava i mesta gde je Dunav u svom toku najširi. Na ovom mestu nekako uvek čujemo tihe zvuke Štrausovog valsera na lepom plavom Dunavu. Doći u grad Golubice, a ne prošetati se kejom i delom od 13 km dugačke biciklističke staze koja vodi do vikend naselja Vinci, bila bi velika šteta. Zatičemo direktora biblioteke, koji je godinama i vredan turistički radnik. Treba iskoristiti priliku i čuti kratku priču o gradu lepe Golubice. Kad pričamo o Golubcu, ne pričamo samo o mestu. U Golubcu su dominantne tvrđava i manastir. Mi pričamo o celini, o Donjem Podunavlju, jer svakako turisti koji dolaze najviše kolima, trebaju da uhvate, što kaže, jedan red, pa krenu od Smederevske tvrđave, od Viminacijuma, od Ramske tvrđave, Velikog Gradišta, Srebrnog jezera, pa onda kad završe Golubac idu dole niz Dunav, tu je Lepenski vir, tu je kapetan Mission Break, to su destinacija, se pojavljuje i Kladovo, Felix Romulijana kao nova stara, ali obnovljena tvrđava. Tako da u svakom slučaju mogu da iskombinuju, pa boga mi je jedan period i od 4-5 dana za neko ko je aktivno i ko hoće da se bavi istraživanjem. Letni period svakako donosi mnogo veće mogućnosti u Golubcu, jer Dunav nam je tu. Tu je i kupanje i pecanje, imamo vožnju brodićem na najširem delu Dunava, onda malo dole na manje od sat vremena imate vožnju brodićem najužim delom Dunava i to je nešto što ljudi svakako vole da iskombinuju uz neki aktivan odmor, uz sve. Golubac je poznat po miru, vikendi su malo jači, ima malo više gužve, međutim još uvek je poznat po čistom vazduhu, po zdravoj hrani, po golubačkoj svežoj ribi i to je nešto što svakako treba iskoristiti i obići ukoliko još niste. Uskoro će prvomajski uranak i Uskrs. Biće dosta slobodnih dana. Neka vam jedna od odabranih destinacija bude Golubac. Već je počeo da saobraća vozić od Golubca do Vinaca, do tvrđave vozi katamaran, a možete iznajmiti i voziti planinski bicikl ili doći svojim, evropskom, dobro uređenom stazom Eurovelo 6. A kad se umorite od šetnji, vožnji i pešačenja, krenite do Svetog manastira Tumane. Podsećamo, od Beograda do Golubca ima samo 130 km. Ono što je zanimljivo i zašto je nama 24. april posebno važan, mi ćemo prvi put prikazati rekonstruisan oklop, grudni deo srednjovekovnog oklopa Brigandina,
To su pločice koje smo mi pronašli tokom projekta revitalizacije Golubačke tvrđave. Više stotina pločica je pronađeno, one su konzervirane i upravo konzervator završava rekonstrukciju tog gornjeg dela. I to je nešto što je jedinstveno i specifično da pokažete i da pronađete okop koji je baš na određenom mestu, arheološki, da ga otkrijete, da ga konzervirate i da ga pokažete, što mislim da čak i u Srbiji ne postoji ni u jednoj tvrđavi prikazan oklop koji je tu pronađen. Pored toga, mi ćemo pokazati i model srednjovekovnog oklopa onako kako je to moglo da bude. To se radi kao poseban projekat, tako da će posetioci moći da vide kako je mogao da izgleda i oklop, na primer, despota Stefana Lazarevića i da vide ono što jeste, kakav jeste bio srednjovekovni oklop. Ekipa Srbije koju volim 24. aprila dolazi ponovo u ovaj turistički raj. Otvara se izložba o oklopima i to onim koji su nađeni baš ovde u Golubačkoj tvrđavi. Srbija koju volim. Turističke vesti. Sami sebi smo postavili pitanje odakle početi turističke vesti, jer moramo i da vas zainteresujemo da nekud odete na vikend ili odmor. Udruženje hotelijera Hores održalo je svoju redovnu godišnju skupštinu koja je okupila hotelijere, restoratere, predstavnike nadležnog ministarstva, turističke organizacije Srbije, komore, predstavnike Jute i profesore i studente fakulteta Visokih škola za turizam i hotelijerstvo. Posle uvodne reči direktora Horesa profesora Georgija Genova, skupu se obratio Uroš Kandić, državni sekretar Ministarstva turizma i omladine. Čuli smo i izlaganje direktorke turističke organizacije Srbije, gospođe Marije Labović, o promociji Srbije na inostranom tržištu, kao i docenta Dušana Borovčanina, direktora Expo 2027. o pripremama za predstojeći Expo. Počeo je da se obraća jedinstveni turistički voz Šarganska osmica. Polazak je sa stanice Mokra Gora ka stanici Šargan Vitasi svakodnevno u 10.30 i 13.30. Na Sunčanoj reci se završila 13 km dugačka planinska trka. Učestvovao je veliki broj sportista iz zemlje i inostranstva. O trci ćete gledati u narednoj epizodi turističko-gastronomske emisije Gore dole po Balkanu, Srbija koju volim. Kako Juta javlja, grčko ministarstvo turizma pustilo je u rad portal na koji mogu da se prijave svi evakuisani gosti u vreme požara u Grčkoj koji nisu iskoristili svoje usluge. Približavaju se već pomenuti praznici. Kažu ceo april i maj biće idealni za izlete. Evo naših predloga kuda da odete. Kraljevsko naselje Kotromanićevo. Uživajte u mirisu prirode i žuboru bistre rečice koja protiče tik pored vaše postelje. Zatim naše omiljeno mesto Palić i Hotel Prezident. Zajedno sa domaćinima farbat ćete jaja, a možda će baš vaše jaje proglasiti za najlepše uskršnje. Možete da odete i do lepe Vršačke varoši, gde ćete organizovanim šatla autobusima otići na Vršačko brdo ili posetiti staru apoteku i videti remek dela Paje Jovanovića uz obaveznu degustaciju nadaleko poznatih vršačkih vina. Po tradiciji mi odlazimo do Tršića, Loznice i Sunčane reke. Možete se popeti na Gučevo i zapaliti vatre za prvomajski uranak, videti izložbu živih figura, uživati na sajmu cveća i zagaziti u hladnu Drinu na Šotrinoj plaži. Nikako ne smemo da zaboravimo da odemo do Novog Bečeja, gde ćemo se prošetati najcvetnijim keom pored Tise ili se uz čašu krokana sa Bisernog ostrva podsetiti da je ovde rođen agent 007. I dok gledate ovu epizodu, mi smo na velikom sajmu turizma u Biogradu na moru. Morate priznati, bilo bi lepo da maj provedete na lepom plavom Jadranu. Predlažemo posetite ostrvo Vir u Zadarskom arhipelagu i obližnji Biograd na moru. 8. i 9. maja krenite sa nama do Temišvara.
Zajednica Srba u Temišvaru organizuje veliki koncert i druženje. Na Kubi zemlje muzike, revolucije, mirisa kafe, duvana i Havana ruma u maju se održava veliki sajam turizma. Osetite toplo more ove prelepe zemlje. In memoriam. U Beogradu je sahranjen Tomislav Peternek, jedan od najcenjenijih srpskih i jugoslovenskih fotografa i novinara. Umetnik čije su fotografije bile na preko 700 naslovnih strana NIN-a. Umetnik čije su fotografije obeležile epohe. Savetujemo, pre nego što krenete na put, izvršite rezervaciju smeštaja. Ako putujete u inostranstvo, obavezno ponesite međunarodno putno i zdravstveno osiguranje. Vozite pažljivo pored škola. Vežite pojaseve na svim sedištima automobila. Nemojte zaboraviti, kad šetate kućnog ljubimca, sagnite se i pokupite ostatke iza njega. Zato nek vam se u džepu uvek nađe po neka kesa. Ne bacajte petarde. Vodite računa o ekologiji. Samo jedan bačeni pikavac nepovratno uništi 5 litara vode, a voda je život. Nemojte zaboraviti, sa sobom na put ponesite i neku knjigu, jer ona vam je veran prijatelj. Hvala na podršci i pomoći turističkim organizacijama Srbije, Beograda, Stare Pazove i Zlatibora i etno naselju Sunčana reka. Uživajte gledajući nas u Rumuniji, Republici Severne Makedonije, Hrvatskoj, Bosni, Hercegovini, Crnoj Gori i Sloveniji, a u Srbiji na skoro svim regionalnim i lokalnim TV stanicama. Nas emituje 86 televizija i zato i imamo nacionalnu pokrivenost. Pratite nas u istom terminu i naredne nedelje. Srbija koju volim. Upoznajte Beograd na mestu gde se sreću Beograđani. I na mestu gde se sreću stari Beograd sa modernim životom evropske prestolice. Ja ovde dolazim od 1945. godine. Deda me dovodio. A ja sad dovodim svoje unuče. A ovo je grad ispunjen istorijom i velikim pričama. Kao što je priča o počecima srpske države, o crkvi. Priča o ocu i sinu. Postoje ljudi koji svojim umom stvaraju misterije. Upoznajte najvećeg od njih. Upoznajte Nikolu Teslu i doživite njegovu genijalnost kroz izume koji i dan danas rade baš onako kako je on zamislio. Ako volite baš stare priče, njih je ovaj grad prepun. Oko 7000 godina istorije na jednom mestu. Na vama je samo da istražujete. I birajte. Šetnja Bojanskim ulicama pre ili posle večere. Uživajte u srpskoj kuhinji i uz dobru hranu može uvek da se dobro i zapeva. Ili šetnja sa Beograđanima. Vi birate. Ali ćete se zaljubiti. Kao i ja. Dobrodošli u Beograd. Pre nego što negde krenete na put,
Proverite da li ste poneli voucher, važeći pasoš za one koji putuju u inostranstvo, zdravstvenu knjižicu, isključite struju, proverite prozore i vrata, ostavite neko škiljavo svetlo, dajte komšiji ključeve da nahrani kućne ljubimce i obavestite vašu stanicu policije da ste na putu. Etno selo Sunčana reka iz Banje Koviljače, na obali Drine. Vrhunski smeštaj i gastronomska ponuda, sportsko-adrenalinski avanturistički sadržaj, team building, energija prirode obala snova, vaše etno selo Sunčana reka. Novo u ponudi jednog od najboljih etno kompleksa kod nas, Sunčanoj reci. Novo izgrađeni moderni wellness centar. Dobitnici turističkog cveta izgradili su savremeni wellness. Gostima Sunčane reke na raspolaganju su saune, parna kupatila, slana soba, džakuzi, odlična teretana, masaža. Dođite u Sunčanu reku i relaksirajte se pored Drine u savremenom i dobro opremljenom wellness centru. Klub prijatelja UNICEF-a je broj jedan klub po ljubavi koju nam dajete, ali nam je potrebno da se svi uključite još više, da budete deo ovog tima koji može da pobedi zajedno sa vama, koji može da ima jedan zajednički cilj, a to je sve usmereno u pravilnom i pravilnijem odrastanju naše dece. Zato vas pozivam sve individualno, kako i kroz vaše kompanije, da postanete svim srcem uz nas deo ovog velikog i lepog kluba. Hvala. Srbija koju volim. Bakamicin sponsor Klanica 808. Dobar dan i dobrodošli. 656. emisija Gore-dole po Balkanu, Srbija koju volim. 656. put pravimo nešto lepo, dobro, po ovim starim, dobrim bakamicini za svetlim beogradskim receptima. Veliki je post, uskršnji post. I za taj uskršnji post, Srećko radi telefon normalno, i za taj uskršnji post moramo nešto napraviti postno. Ovog puta ćemo napraviti lignje kao ispod sača. Bakamicin ide da svetine beogradske lignje na krompiru kao ispod sača. Potrebne namirnice: oko kilogram lignji, kilogram krompira, peršun, pola litre belog vina, 4 glavice crnog luka, nekoliko čenova belog luka, nekoliko paradajza ili pire od paradajza, ruzmarin, bakamicini suvi začini, majčina dušica, šargarepa, 2 limuna, 300 ml ulja za majonez, senf, so, biber, krastavčići za tarator, pavlaka, mirođija i maslinovo ulje. Prvo stavljamo da kuvamo krompir. U krompir dodajemo i neku šargarepicu. Ajmo, stavit ćemo još malo šargarepe da se to kuva. Za to vreme mi ćemo da seckamo luk. Luk ide na listić. Butit ćemo maslinovo ulje. Sad ćemo mi jedno dva paradajza da isečemo, da stavimo posle sredinste i uz luk. Šta ćemo sad da pravimo? Sad ćemo da napravimo beli luk, da stavimo malo ulje, sirče, limun. Ovo je rođeni jasminin, ovo je dobar beli luk. Dva dana sam čistio ovu činicu. Stavljamo paradajze malo. Znači, samo malo ga stavljamo. Malo ruzmarina. Mora uz to da ide miris mediterana. S njim stavimo biber. Pravimo majonez.
Bakamicine suve menđe stavljamo da zasolimo. Čekamo da krompir bude gotov i šargarepa. 10 minuta čekanja za šargarepu i za krompir. 1-2 krastavčića. Sad ćemo da dodamo pavlaku. Još malo majoneza. I napravit ćemo lep. Ovo stavimo ovakvu teglicu i u frižider. Imamo lep sos, odnosno lep majonez nekoliko dana. Skrkali smo sada krompiriće, malo šargarepice, ovo butiće ulje. Kako je, miriše kao lutka miriše. Odmazat ćemo plehčić, iscrkat ćemo sada šargarepu, krompir i rokamo u pleh. Rasporedit ćemo ovako, luk i paradajz, svuda pomalo. Da promešamo, neko će da kaže ovo je džuveć, neko će da kaže ovo je ovako, ovo je onako, ja kažem ovo je ovako kako ja kažem. Rekao sam ovo je super, baš ovako sad za post, s tim što ćemo mi da napravimo, što smo mi napravili i majonez, kako je pravila moja bivša supruga Dragana. Hvala Dragana što si me naučila, eto i ti si me lepo naučila kako se pravi brzi majonez. Ova, idemo, so iz Nina, prava morska sitna so, a može i krupna so, malo bibera, narendo sam limun za kolače, ajmo još malo belog luka, što više belog luka, to je bolje, i idemo sada ligice, da ređemo od ozgore kako mi želimo. Ovo da posolimo sa kracima gore dole, malo levo desno. Jedno pola sata, 20 minuta u rernu, zelena salata, fina. Još je malo mirisa Mediterana ili možete i Kevinu dušicu. Već sada to fantastično miriše. Neka maslina, ova zelena, zelenjava. Još malo ovih dagnjica mešene mediteranske rane. Folija i 20 minuta u rernu. I ovom dođe sada kao ispod sača. I 20 minuta u rernu. Čiča miča, gotova. Još jedna naša lepa beogradska priča. Priprema. Lignje očistiti i oprati. Krompir kuvati sa šargarepom 10 minuta. Luk iseći na rezance i lagano propržiti na maslinovom ulju. Na propržen luk staviti krompir isečen na kocke, šargarepu, lignje, nekoliko isečenih paradajza i beli luk, pa posuti majčinom dušicom, bakamicinim suvim začinima i ruzmarinom, a zatim naliti još ulja i preliti vinom i sokom od limuna. Pokriti folijom i peći u rerni oko pola sata. Napraviti domaći majonez, pa u njega dodati pavlaku i izrendane krastavčiće. Moj gosta, evo, on malo pa i u Beogradu. A ovoga jurim, pa ko zna, ja mislim jedno deseti put da mi bude gost. Moj sestrić Igor Vasiljuk. Ćao Igor. Zdravo Ika. To je lepo. Njegova mama je moja sestra od ujaka i mi se lepo družimo. Ja znam kad je Igor bio beba i tako dalje. A Igor je, sećam se, davno beše, negde 90 neke godine, otišao iz Beograda, otišao za London. I šta ste vam radio u London? Šišao, Igor je frizer.
Eto, i to je ženski frizer. Pretežno. Pretežno. Pa ja znam da si nekada, i moju višu suprugu se friziruje svašta nešto i tako bliže, ali ja mogu slobodno da kažem, naša familija je velika. Doktora nauka, doktor ovako i doktor onako i svašta nešto, ali ja mislim da je Igor najuspešniji u našoj familiji. A? Pa zavisi. Pa dobro. To, ali ti si jako uspešan. Pa dobro, ja se igram ovde, ali dobro, ti se igraš sa glavama lepih žena. Pa jeste, ali ti se igraš sa nečim što mnogo voliš i to je ozbiljan posao. Dobro, tačno tako. Ti si sad u Americi. Da. I kako ti je? Znam, vidim, imaš neke čamce, peceš, radiš. Da, ja, ovo što si ti pravio danas, ja to dosta često vadim tamo. Ovaj, i mnogo sam se navukao na pecanje tune, brancina i svega ostalog po okeanima. Kaži ti meni, koje su to neke nabroje, neke desetak dama poznatih diva svetskih koje si ti, koje su bile tvoje, njihove glave bile u tvojim rukama? Jodie Foster, Kylie Minogue, razne manekinke, sad već malo iz nekog vremena koje prolazi ove nove, ove mlade, ja sada više volim da pecam nego njih da friziram. Pa dobro. Ali ovaj... ali sve u svoje vreme. Dobro. Jack Nicholson, njemu sam glavu održavao mnogo godina. I ima toliko kose koliko i ti. Znači, da li vam može neku dlakicu više? Moguće, moguće. Ajde da ti ja sipam ove lignje. Ovo su naše jadranske ligne, to znam. Naše vino se, ovaj vino se krka, pa da vidimo kako će to tebi da prija posle tih iz Atlantika lignji, orada, brancina i ostalih stvari. Probaj vino. Ovo je tvoje, tamo. Hvala, živjeli. Lepa žlaktina. Jeste, izvanredno. Izvolite, Igore, probaj mi. I ovo crno vino u njima je jako, jako dobro. Pa jeste, bilo isto jako dobro vino. Jeste. Savršeno. Ne znam da li bi ga ja bolje spremio. Kažu mi da zovemo naše komšije. Ajde komšije, ja mislim dođi. Da bi trebalo. Dođi komšije, volite. Tvoja čašica tamo. Poštovanje. Poštovanje. Da, bilo sam. On liči na mamu. Pošto ja znam i mamu. A ja više liči na tatu. Mislim, ja po sreće više liče na tatu, ali mama je naša mama. Nego, kak' je si uvijek sipam u jednu lignicu? Pola sam sipao, to je dva kraka. Dobro. Za snimanje. Pa poću mi da jedem. Ja. Dobro. Čekaj, ako je oluje, šta sad? Vole je ženu svog života. Opa! Sada tu svoju vešto skriva. Bezbroj puta vraća se i krene, da opet dođe njoj pod prozore njene. Ljubio je njenu kosu plavu, želio da ima zvijezdu sjajnu. Sada skriveno senci od granja, on se sjeća njenih milovanja. Na jastuku rasvrtajoj kosa plane frizira tišini doma svoga mirnog zdanja. Ove noći jedna žena nešto lepo sanja, ove noći jedan čovek nekud luka načas misli da je stigo na kraj puta. Ove noći jedan čovek tužno dije, dok mi zlice umorno mu lana kišta lije. Naj, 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 naj. Evo jako moj druga Zlatko Pejaković. Ha, čuj, Zlatko. Pa dobar je. Pa je, dobar i... Jedan jedini. Da pozdravimo njega i njegovu bivšu suprugu, ovaj, tako, je? Eto, Zlaju živim. Diko, čao, Diko, ja ću Diko pozdraviti, Zlaju. Diko, ja ću Pejaković. Ovaj, Igore, šta ti misliš, da li će gospođa Melanija da se vrati u Belu kuću?
Pa bilo bi dobro, da li će to se nikad ne zna. Nama treba, mi molimo tri kavere da nam ona lepo kupi, da dođe, kad dođe tamo i da dođe kod nas ovamo da bude gost i tako dalje. Tako, gospođa Melania, eto, eto, Igor će da glasa za vas, verujte vi meni, a vi dođite, a mi ćemo doći kod vas tamo na naše vaše lepe tortice. I gospodine Vladimire Vladimiroviću, bez obzira na sve, pošaljite nam jednu jesetu od jednu 300-400 kila i vi pišite, dođite na i tu tu papa, čao, nema više. Srbija koju volim. Nadam se da ste uživali u našim putovanjima, u našim džekonijama. Pripremili smo i pripremište vi nešto lepo i jeftino, po dobrim starim receptima. Gledajte nas i naredne nedelje u isto vreme na istom kanalu. Volimo vas, emisija Gore dole po Balkanu, Srbija koju volim. Ćao! Pratili ste jednu od najgledanijih turističkih emisija Gore dole po Balkanu, Srbija koju volim. Pratite nas na Instagramu i zvaničnoj Facebook stranici Srbija koju volim. Srbija koju volim.